Det är för närmast. Ja, det mår de kostade på det igen. Slippa lite. Sad sam i ti ispekao u frizerske. Pa vrate, došao sam u Herceg Novi kod moje drugarice u frizeraj. Mogli bi, da, može tako. Ali kaj ljubi da vrat nađi, neće nađi. A što sam imaš ovaj? Samo trojku. Ti si lud, daj još jedan. Sad ćeš i prelaz, a? Pa daj, hoćeš šta. Daj, donesi onda ono crno tu na krevecu. Ovo je tri. Znaš, slušaj, donesi mi, ajde, 9. 6 i 9. 3, 6 i 9. Zato što zbog prelaza mi treba. Mislim, ako hoćeš gore da ti bude duže. Kako? Šta hoćeš? Kaće, ali nema, donesi to sve što ima pa ćemo... Ma, brate, nek mi donese pa da ja raspolažemo. Mi to kao tri i ovo, daj mi sve. Ne, nema me zezat, ajde. Šta, to što imamo, mislim da je petica najveća. Ima 1, 2, 3, 4, 5. Verovatno. Vidi, jes. Pa nema veze ti. 1, 2, 1 fali. Ja sam trojku, trojka je tu. Dobro. Trojka, okej, dvojka mi ni ne treba. 1, 2, 4 da će. Znači, trojku... Gore, a? Ne. Ne, ne, trojku ta dane. Neozbiljno. A gore, šta ćeš? Pa staviš šta, onda će... 5, a 5 isto. Nije, malo je. Gdje ću izgubi, držat ćeš ti, stoj tu. Gdje ću šak je? Ajde, svako ništa drugo ne radiš. Da, ali nema veze. Dobro, aj, stoj tu i tako ništa drugo ne radiš. Što pričaš? Stara, aj, izvini, čisto si kazino. A ništa mu ne skida ova trojka, vidi ovo, majke. Mislim, ono kao slabo. Ide, ali ništa skida. Ti, a ti možda milimetar. A onda daj dvojku. Daj, bre, šta je ovo? Ne može ovo ovako. Ne možemo da radimo ovako, ljudi. Dva. A daj, jedinicu. Ovo nije realno, ne može trojka da skida toliko. Trojka, ne može. Ovo su duge ove. Pet. Kako čak ovo je dva, već koliko je? Pa zato i kažem, nije realno, daj mi jedinicu. Ne, ovdje ću veliko. Hoće ja dobro. Da, uđi, šta? Uđi, nemam pojma. Treba mi, treba. Neće ništa biti, da meni će nove. Ja. Vidi, crkla baterija. Odma! iPhone-o. Ja mislim da je pri kraju baterija. Nije pri kraju, nego je nema. Daj bi šao, uzmi joj čak. Ajde, uzmi joj čak. Tako ideš ti. Stani, ajde, ozbiljno donesi još šale, moj se šali, vidi, nema, trkamo bateriju. Daj, samo promenimo bateriju. Stani da vidim samo. Nema trka baterije. Uopšte nema baterije. Ivan ti je dao praznu mašinu. Jel mogući? Okej, ovaj jedin, ali ne možemo... Nema, taj, kad hoće nešto ti učini, ne možeš učiniti. Možda da je došla u nečije, ne mislim, druge ruke, možda da je druga osoba u pitanju, možda bi radila. Da je druga, slušaj, da je druga osoba u pitanju, možda bi radila, ali... Nema šans. A dobro, hvala sam, sad. Šta? Kako onako nema poštovanje? Evo, hvala, brate. Daj njemu, šta daje? Pa ne, ideš, daj, sad sve ostane. Ne, nego, sam u pitanju, sad ne ga ti da... Brate, kad Ivanu nešto tražiš, brate... Nema, ne radim ova mašina. Ma kakvi, ne, nemoj, ne. To šta? Ne. Ne radi, kad ti ja kažem ne radi, ne radi. Radi 30 sekundi i kraj. Znači, tako neću ni da radi. Ne radi to, napravit ćeš mu neku rupu. A neću da ćemo rupu. Ovo da me udiraš. Ljubite, brat, ne znam, ako su isti... Samo daj najmanji. Problem je što sad nemamo isti. Čekaj, ja da vidimo na ovaj koji je, stani. Hoćeš kao prošle put da to što imamo. Evo ti, legendi, sad će da te šiša. Ne, ajde, ona će da šiša ti to. Ovo je 1 mm. Ša, slučajno, nemoj to da radiš. Ša? Ja bih ga shvatio ozbiljno sa Šakije. Ša, ljubite brat. A brate ti... Poslušaj me. Ja tebe, brate, poštujem. Ja tebe volim. Da! Ne, ona će da šiša zato što... Brate... Ajde, Šaki. Ti znaš, ti si to dobro. Meni će da pop... Ti ne znaš da sam ja jako... Ali nije poenta do tebe i mene, do nje. Lično, ljutim se kao na tebe ovo. Sramota je to. Treba da ga šišaš. Uvina. Kaže ja. Smo trojku došli rekao, Zeki. Zezdane? Da, kako, isto kako, samo je daj u ruke da... Isto sam ti namestio. Da, i daj da vidimo da li ona stvar u frizer. Tu mašinicu. A? Rekao je da ću ja dogovoriti se. Samo ti ću... Da im, je li trojka bila? Da.
kako trojke stigla sad da jedinicu. Vidimo mi da ona se predstavljala nama lako. Jedna trećina. Da vidimo dokazala sam ja svoje prošle godine, zato sam rekla neću više. Kome si dok ja nisam vidio to? Da o ne, ne treba ti da vidiš. Ja šišala pola kući, imali frizerski salon. Ne, ne, dosta je bilo, dosta je Anđela šišala. Spremala pletenice i sve ostalo. Eto u redu, a ti kad bezdana možeš vremena na vremena. Dobro. Popričat ćemo, dogovorit ćemo. Tebra, meni nešto nije jasno. Ajde, Tebra. Čekaj, brate, da nije neki ovdje slučajno u Grškom stadiju, da? Ne. A to će ti Marko provjeriti, to znajte. Šta je sa mnom? Ma smije, ne imam pojma. Ana i Miljan su postali jako slične ličnosti. A, ovdje je drugačije kod mene, vidiš. Nemoj da, da mešaš. Ja to jedinica, samo i to. Ne, trojka. E, jedinicu sam ja stavila već. Neka buras daje, ljubite. Duga je trojka. Ili za to što je ovo. E, tako, vjeru mi da mu je druga. Ne valjamo, brate. Trojku ćeš... Do tu, ali ne cijelu. Ne, ne, hoće prelaz. Nemo, molim te, ljubi. Ne, hoću da mi... E, bravo. Dođu vamo, mala. Ša, bravo. A, neće, gleda, sad dok nam šešaš, vizi, zlo jedno, ajde šešaj ga tamo. E, čekaj da naučim, stani, znaš li pomoći radnik? Da, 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 ako što ide, ko bude. Pomoći radnik, ja sam pomoći radnik treba. Sad si se izvukla, da znaš, od sada, ja mog brata neću motivirati, ti si mlađa. Da, da. I to ti je posao. Jao, kako sam. Imaš ti Anđela 29, ja? 28. Koliko puniš godina, ozbiljno? 34. A dobro, znam. Laži, ne. Ajde, ozbiljno. 28. Miljane, znaš što ti i Ana postajete jako slično liču? Znači ona počne da liči na tebe. Ti Mila, pa da, pa ja... Dobro. To sam nervirao, da opuštam. Tako, tako, prelazimo napred. Bo mi najveć umri da sam bilo koji. Moram nulom, brate, ovo. Ne bre, ne bre, nego, nego ona, malo, nego ona, ljubite, brate, počinje u zadnjem želju da reći. To me dekoncentriše do jaja. Ja, se, ja, ja učim zanat. Kad uđemo zveki ja u sedmicu da rješiš, a ne tako. Nešto će valjda da znam. Pa bolje meni, Đoke, uzim ovo i sve samo na trojku, kao. Pa da. Gde ćeš ti? Zveki. U sedmicu ti i ja mašinicu i gulimo se onako na istu dužinu, to je to. Ovo, ja trojka to. Zatvorski klasično. Ovo je već fensera i teže, zato se da to šta. Kako napred gledamo? U zadrugu sedam zvek i ja sešamo se na istu dužinu, to je to. Kako, kako? U zadrugu sedam zvek i ja na, sed, na trojku. All star, pa dolaziš ti all star, baby. Mene vidjeti nećete, ja mogu da vam šaljem šta hoćete. Ovo je posljednji put ikad u svom životu da sam došao. Ja. Znaš ko je rekao? Mogu, mogu duđe. Svjedok sam u zadnju. Ono, viđanja. Kaže, sve će ga za milion ne bih ušao, milion ne bih ponudio. Pa onda ne mogu, četvorka, trojka, četvorka, petica, šestica. A dobro, da, da, pa to tako svi kaže. Zato ja i kažem, bolje ne reći nikad i onda da sam sebe naš. Kada za ovo? Bolje vrate kada zveki kaže šoću u silnicu uđe, naravno, to je to. Dostupi devetku i desetku, sve. Tako. Tu smo. Evo Miće. Anđela. Molim. Treba će mi baterija od Miće. Gdje ste imali?